I gdje ste ljudi, evo, ovdje je lik iz bajke. Evo ja i moj drug smo napacili, evo, pre 2 minuta smo došli. Evo, pitali smo ovu malu štuku koju ćemo sada vratiti pred vama. Odmah, posle 2 minuta. Pička joj materi. Ajde, dobro si ti i ne psuj. Vidite, ovo je mali kanalić u Somboru, po imenu Čonić. I ona tamo je bila zabačena i ćapila je i zezala je. A bila je malo... Evo vidite, mala štukica. Sad idemo nazad. Ode... u kurac. To bi bilo to. Vidimo se. I evo nas opet. Čim smo prekinuli snimanje, drug je zabacio i odmah je počela vući. Sad ćemo i to da vratimo. Ajde, otkači. Evo ga pogledaš. Ajde. Koliko štuka ima. Prošli put kad smo bili ne može ih nahvatati. Mi nećemo imati dovoljno ribice. Ajde samo da vratim. Ajde. A kupili smo 10 ribica. Mislili smo da će to biti dovoljno, ono. Odšla, to je bilo to. Vidimo se. Evo jedan u toku čekanja za štuku. Kako radi, ne znam da li to ribica, nije ni bitno. Pampur koji je bačeno išao krug pa došao vamo. Jedna isto. Aj, sada čekamo, moj drugi išao kod dede. Da vidi da li on ima još ribica. Pošto će nam 10 ribica biti malo. Sad moramo oko da čekamo. I tako kad bude bilo nešto, ja ću da vas zovem. Evo, opet štuka i opet si ti žurio, da nisam stigao ni da vidim. Ostala riba jeste. Jebe, opasno. Ti što ovo je bilo? Osi iscepo, brate. Pusti je. Jadna. No, ne. A dobro stavio uvijek. Što je to? A znam gdje ga stavio. Dobro, ajde. Evo ima oko 300 grama. Ajde. Idemo u vodu. Mi ne možemo da stanemo sa a tek smo došli, znači nismo ni 20 minuta na kanalu. To je to. Zahtevu druga hoće da oko njega uplova ga drži. Misli da je štuka. Ovaj u suprotni gdje voda teče. I tamo ima još jedan. Tako da na sva 3 plovka smo upecali štuku. Vidite kako se ovaj vozi. To je Herkules. To ide gdje voda teče tamo, a on ide vamo. Znači tamo, vamo. I tako da. Evo gledaj. Kad bude vukla, evo vidite kako on radi, a kad bude vukla onda ćemo da snimamo. Evo ga. Imamo neki poticaj za nešto. Ajde. Daj nam smak. Dira. Sam ne znam da li će nam skinuti. Aha. Evo tu nešto se deš. Kako približi? No, ovo slikam. Dobro radiš. Ajde. Ne znam da li da potegnem. Ne, nemoj još. A bit će voda. I dira ponovo. I ništa i da li će biti nešto, ajde. A kad bude diralo? Nek mi da znak. Sad ti bude samo onako špelo, samo vazi. Evo to je to se dobio. Ovo je Sahinjak, on će poslije. Da, vidite to lepote je. Evo vidite malo. Gdje tamo je počela? Možda neko malo. A ne znam.
Nema još, ne više tu voda, ti tava se može. Vidite, ovo, znači, vidite kako je to kanalić. Ako ima 10 metara, evo ubijte ga. A nemamo 10. Pa 10? Nema ribice, vidite. No, ništa ne. Sad ćemo da imamo da li će biti nešto ili ova samo ribica zajebala. Ajde. Ajde. Onda ja ipak mislim da je ribica. Tako da smo na ovom mogu. Već 2 puta. I tako da sada imamo još samo jednu. Koja će sada. Ova moja. Ovdje je crkla. Tako da ako bude nešto znači da je štuka, ali i tamo se ne mrda. Ovo je sad mrda, sad je pitanje šta je. Tako da ako se bude opet mrda, opet ćemo da vam prikažemo. Aj čao. I evo, završili smo u 15. Sad se vraćamo kući i to je kao drma. Evo ga moj drug. I stavno kanal, kao što se ne vidi, a sad se vidi samo đubre, ovo je nazad je kanal, treba se nam je snimat. Sad ćemo se vraćamo i imali smo 3 komada, ne znam, nestalo nam je 2 hedjera, ostalo par komada privađeni. Vode, da. I moramo sad, pošto na početku 20 minuta, pola sata, do pola sata smo pastali, a sada, sad na kraju smo se smorili, ne bukvalno. Ja smo malo i krali tu, nekako da budem nerviovala, šta nas briga. Gađali se se bombom i sad ćemo pokušati. Zori se. To se nadali se ovaj vatar, znači je toliko jako, ovdje je bili vatar duva i nervira me. Da, i sad vidimo na auto. Živim u New Yorku gradu, a i samo radu. To je bilo to. Evo sad ćemo živjeti na put koji ja skalkuram na ovo stranje. To se bilo. Evo ga tamo. I da pokazat ću vam Krunić palatu, ali kasnije. Ćao.